Lutko, život je pred tobom. Možeš čovek mu u života, baš i on baca džubre, što da ne... Tačno, to ste u pravu, nikad se ne zna. Nikad se ne zna gde ćeš da ga sretneš. Srce, kafana je moja sudbina. Iza Ruške Jakić stoji samo Ruška Jakić. Kako vam uđe u život, uzme koliko mu treba i ode. Ili ćeš da nastaviš, da se boriš, ili ćeš da propadneš. Stani pred ogledalo, skini masku, pa kaži da li sam ja kriva za svoj život. Emisija je bila grozna, važno je da Ruška uživala. Najlakše je propasti, kažu, jaoj, propalo. Nema propadanja. Ni lepota, ni novac nisu ulaznica za srećan život. Potrudite se da imate višak pameti, a manjak silikona. Joj, ja sam zvezda. Godine nisu važne, ja za sebe kažem da imam 40 godina. Tako izgledam i tako gledam na život. Neki me vole, neki me mrze, a ja za sebe mislim da sam fantastična.